Još jednom veliki pozdrav poštovani gledalci, slikom smo na Zlatiboru gde se održava kup prijateljstva za fudbalere do 18 godina, drugi turnir za redom nakon što je prošle godine ovde triumfovala ekipa Sarajeva. Na programu je četvrti poslednji duel današnjeg programa i to meč u okviru grupe C gde ćemo gledati mlade nade Dinama iz Zagreba i skopskog Vardara. Danas nešto ranije odigran je i prvi meč u okviru grupe D, gde je Partizan savladao Osijek rezultatom 3-1. Pričat ćemo kasnije i o ovoj utakmici i o preostale dve odigrane do sada. Vojvodina je savladala Budućnost 1-0 u okviru grupe B i konačno u okviru grupe A Crvena Zvezda bila bolja od Maribora 2-0. Dakle, svi mečevi završeni pobedom jednog od dva tima koji su izašli na teren. Vidjet ćemo kako će biti u duelu između Dinama i Vardara. Igrači izlaze na teren i uskoro očekujemo početak ovog poslednjeg meča dana. Na sreću vreme se smirilo, padala je kiša, počeće do one druge utakmice, pa skoro čitavu tu treću utakmicu, ali evo sada vidimo da će momci iz Zagreba i Skoplja imati lepo vreme pred sobom i ovaj meč igra se na ovom istom pomoćnom terenu koji je sa veštačkom podlogom, tako da verujem da je teren već suv i da jedni i drugi neće imati problema i da će imati dobre uslove za igru. Bojan Bošković će suditi ovu utakmicu, vidite i ko su njegovi pomoćnici. Kapiteni dva tima, sa jedne strane Filip Manasijevski, a sa druge strane Tomislav Krizmanić. Gosti iz Zagreba su onako bili prilično konfuzni prilikom i prijavljivanja sastava i brojeva, ali evo u poslednji čas smo ipak dobili, nadam se, tačne brojeve i nadam se da neće biti nekih grešaka tim povodom. A što se tiče ekipe iz Vardara, sve pohvale, zaista sve na mestu. Evo pogledajte njihov sastav koji izvodi Goran Petreski na teren. Dakle, na golu je Kristijan Kitanovski, zatim sa brojem 2 Veličković, Krstevski je broj 3, broj 4 Petričuk, broj 5 videli smo ga kapiten Manasijevski, broj 6 Micevski, 7 Spirovski, 8 Rečica, 9 Omergagik, 10 Ristovski, 11 Ignatov, evo i tima koji na teren izvodi Andrej Mijoković. Dakle, Savleh na golu sa brojem 2 Marko Ravlija, 4 je Nikolić, 8 Kuklika, 9 Svržnjak, 7 Pejić, 18 Krizmanić, 20 Stramput, 16 Bičanić, 14 Grozdanić i sa brojem 11 Jana. Utakmica je počela, naravno, i jedni i drugi u svojim tradicionalnim dresovima. Prvi napad za Modre iz Zagreba sa brojem 2. Ravlija je vratio loptu u igru, učinit će to još jedan put. Treći član ove C grupe je ekipa Olimpije. Olimpija će sutra od 13 časova prvi puta na Megdan i to protiv Vardara, što znači da će fudbaleri Dinama i Zagreba imati dan odmora, što nije loš raspored, imali su, da kažem, sreće u žrebu. A s druge strane, nije loše prošao ni Vardar, s obzirom da će, ukoliko na ovoj ili posle sutrašnje utakmice protiv Olimpije izbore plasman u četvrtfinale, imati taj toliko potrebni dan odmora. Jer pričali smo to i kolega Višković i ja u ovim današnjim utakmicama, zaista ove godine je tako napravljena organizacija da momci jednostavno neće bukvalno imati odmora. Ova prva tri dana, utorak, sreda, četvrtak, igraju se ovi mečevi po grupama, odmah u petak su četvrtfinalni dueli. To je mala razlika od prošle godine kada se odmah igralo polufinale. U subotu su ti polufinalni dueli i konačno u nedelju finale. Dakle, ekipe koje budu dogurale do poslednje utakmice, onako u 5 dana bi mogli da odigraju 5 mečeva. E, s toga se ovi mečevi u grupi i u četvrtfinalu igraju 2 puta po 35 minuta. I to će biti onako mala pomoć igračima svih timova na ovom turniru. Drugi minut igre, još uvek bez nekih većih prilika, evo i prekršaja koji je načinio Azar
Omer Agik, bit će malo problema u izgovoru njegovog imena. Sa brojem 7, Ilan Pejić. A sa brojem 18, videli smo ga na početku utakmice, kapiten Tomislav Krizmanić. Nekoliko novih imena koji nisu bili na spisku prijavljeni za ovaj turnir, pre svih golman Savleh. Evo ga Goran Petreski, trener Vardara. Kulvika je pokušao da pošalje loptu napred, presekao je taj pas, ali ništa nije uspeo specijalno da uradi Martin Spirovski sa brojem 7. I bez obzira na ovaj pokušaj i da je stigao ovaj igrač Dinama tamo levo, bila je to nedozvoljena pozicija, bio je to sa brojem 9, Ivijan Svržnjak. Veličković vraća do Kitanovskog. Visok pressing mladih futbalera Dinama. Dobro su za sada izneli loptu igrači Vardara. Odličan rečica sa loptom, ali na kraju ipak gube loptu, ali daleko od svog gola, tako da nema neke opasnosti. Sa brojem 4, Mario Nikolić. Prvobitno prijavljen sa brojem 5, ipak Mario Nikolić u dresu sa brojem 4. Kažem, mala konfuzija kod futbalera Dinama od onoga što su prijavili i onoga što je u poslednji čas, zapravo kako su im podeljeni dresovi, tako da se nadam da će da je ovo sada tačno što imamo, onako kako su oni istračali na teren sa brojem 20, Stramput. Odličan prodor, ovde kapitena Krizmanića, ali nakon treće prepreke više nije mogao. Počeo je turnir zaista sjajno danas, prvom utakmicom od 11 časova i ono prvo poluvreme između Partizana i Osijeka. Samo da vidimo ovde, sada kadar ovde na publiku, nismo videli. U panici je bio golman Kitanovski, malo se spetljao, ali nisu to očigledno iskoristili igrači Dinama. Ponovo visok pressing ovde i ponovo se relativno dobro snalaze futbaleri Vardara. Počeo sam priču o toj prvoj utakmici, tom prvom poluvremenu današnjeg prvog meča između Partizana i Osijeka. 4 gola u tom prvom poluvremenu, Osijek poveo u drugom minutu, a onda futbaleri Partizana jednom strašnom serijom, predvođeni Arambašićem koji je postigao sva 3 gola hat-trikom, 11, 13, 25 minut preokrenuli na 3-1 i tim rezultatom je završena utakmica. Arambašić je zaista istakao kandidaturu da bude najbolji strelac turnira, s obzirom da je već eto, na prvom meču uspeo da postigne 3 gola. U drugom meču, nešto, ajde da kažemo, utakmici sa manje tempa, ali ipak dosta uzbuđenja, Vojvodina slavadala budućnost sa 1-0, samo da ispratimo ovu akciju. Najozbiljnija za sada situacija pred jednim i drugim golom, Ravlija je ubacio loptu u kazneni prostor i ponovo se futbaleri Vardara muče da iznesu loptu, ali ponovo su relativno dobro tu radili, evo otvorio se prostor, ali ovaj dugačak pas koji je uputio Rečica nije došao do Spirovskog. Ovo bi trebalo da bude prekršaj, ipak sudija Bošković kaže i odmahuje rukom, Svržnjak je ostao na zemlji. A onda je prekombinovao tamo na desnoj strani Leonid Ignatov. Dakle, u tom drugom meču Vojvodina budućnost. Vojvodina je slavila se 1-0 na kraju i to pomalo srećno. Najpre su u 25. minutu te utakmice. Mladi futboleri Vojvodine došli u tu prednost koja će kasnije se ispostaviti bila i ključna. Pogodak, tačni autogol štopera budućnosti Markovića. I onda u drugom poluvremenu Vojvodina je uglavnom čuvala taj rezultat, a u 67. minutu dosuđen opravdano potpuno 11 terac za budućnost. I ipak Podgoričani nisu uspeli da dođu do izjednočenja. Golman Vojvodine Dražić je odbranio taj 11 terac i apsolutno ponaj epitet junaka utakmice. Konačno u poslednjem duelu Crvena zvezda Maribor, rekao bih jedna rutinska pobeda crveno-belih.
koji su slavili pogodcima Dedijera u 38. i Đuričkovića u 45. minutu, oba gola u drugom poluvremenu. I dalje se ovde ukazuje pomoć centarforu Dinama, Ivijanu Svržnjaku. Očigledno je došlo do neke rasekotine, videli smo tu situaciju, mislim da, je, da ga je lopta pogodila, da nije bilo nekog udarca od strane protivničkog igrača, bit će sve u redu sa njim. I uskoro će igra biti nastavljena, evo možda i razloga da sudija Bošković eventualno produži ovo prvo poluvreme. Vidjet ćemo da li je uopšte dogovor da se ovakvi prekidi nadoknađuju. Ponovo je Dan Igraš Dinama ostao tamo na travi. U samu out liniju, ovoga puta je dobio udarac i Nikolić izbacuje loptu u out, ne bi li se pružila pomoć njegovom saigraču. Očekujem da imamo kome reč, evo ga ipak se pridigao. Dva prekida u ranoj fazi utakmice, inače svi mečevi onako zaista vrlo korektni. Evo mali broj opomena. Evo te situacije, malo ga je ovde potkačio protivnički igrač, ali ništa ozbiljno. Savleh. Sada i na suprotnoj strani, evo prvi put da fudbaleri Dinama kreću od svog gola i vidimo da i fudbaleri Vardara prilično visoko igraju pressing, ali vrlo brzo se povlače nazad, ipak ne toliko visoko kao što Dinamo igrao u nekoliko navrata. Stranput pa lopta do Jane. Na desnu stranu ovamo za Ravliju. Zgusnuti fudbaleri Vardara na svojoj polovini, tu ispred gola. U 40 metara je bilo svih 10 igrača Vardara i bili su prinuđeni fudbaleri Dinama da vrate loptu nazad. Sada je propala ova akcija. Evo sada ćemo vidjeti da li će odmah ponovo krenuti onaj visoki pressing kako su igrali na početku utakmice. Ne, ipak ovoga puta puštaju malo fudbalere Vardara da priđu ovde centru. Očigledno to nije urodilo plodom, s obzirom da se Vardar zaista jako dobro, da su zapravo jako dobro odgovorili na taj pressing i da su uspeli ta dva, tri navrata prilično solidno da iznesu loptu. I verovatno sa klupe Dinama stigla komanda da se ipak igra malo povučenije. Nije uspeo sada tamo da primiri loptu Veličković i da vidimo hoće li biti kornera. Kraju Jana pokušava da ispuca loptu. Ovo bi trebao da bude prekršaj. Evo sa malim zakašnjenjem Bojan Bošković, glavni sudija meča, pokazuje da je ovo prekršaj. Da je fauliran David Ristovski. Protor je kroz noge loptu jednom igraču Dinama i nakon toga fauliran. Da vidimo sada, dobra pozicija, može i da se direktno šutira na gol. Ristovski će izvesti taj slobodan udarac. Ristovski oštro ka golu. Tamo je stranput ispucao loptu, od ovog pokušaja neće biti ništa. Preko upućena lopta napred. 12. minut je u toku. Za sada bez većih prilika na obe strane. Vardar je imao nešto više loptu u nogama, ali bez ozbiljnih prilika. Nikolić predvodi novi napad svog tima. On i Grozdanić kao štoperski par. Evo ponovo Nikolića. Očekuje loptu i dobija je Ravlija.
nešto loši primjer, ali uspeo je da primjeri loptu. Jana šalje tamo na levu stranu. Ništa od ovog driblinga, samo da vidimo hoće li biti gol auta, upravo tako. Odličan Veličković. Martin Veličković. A ovo je Kristijan Kitanovski. Čuvar mreže Vardara, evo ponovo visokog presinga igrača u plavim dresovima i ponovo jako dobro iznose loptu ovde, sada nije bilo prekršaja. Možda je posle Petričuk, igra sa brojem 4, u timu Vardara napravio prekršaj, sudija je pustio prednost. Evo dobre lopte, jedan od prvih kontakata uopšte sa loptom od strane Pejića, to je igrač sa brojem 7, međutim nakon solidnog prijema lopta je već u posledu fudbalera Vardara, šalje loptu napred Rečica. Jana odgurnuta, ali lopta će pripasti fudbalerima Vardara. Dakle, za one koji su se kasnije uključili, poslednji meč današnjeg programa, današnjeg prvog dana Kupa prijateljstva, turnir za igrače do 18 godina, uglavnom 2001. godište ovde prisutno. Da vidimo sada ova povratna lopta, umalo da to preseče Svržnjak, ipak na mesto je bio Kitanovski i ispucao loptu. Dakle, turnir na kome ove godine učestvuje 12 timova, svi su sa prostora bivše Jugoslavije, dakle, nema timova van granica bivših republika, tri dolazi iz Srbije, Crvena zvezda, Partizan i Vojvodina, dve daje Hrvatska, Dinamo i Osijek, iz Bosne i Hercegovine dolaze tri tima, Sarajevo, Željezničar i Sloboda iz Tuzle, iz Slovenije takođe dva tima, Maribor i Olimpija i konačno Crna Gora i Makedonija daju po jednog predstavnika. Budućnost iz Podgorice i Vardar iz Skoplja. Evo sada možda i prve veće prilike. Istina, činilo se u ovoj situaciji da Pejić nije želao da uputi udarac ka golu, da šutira. Međutim, na kraju se ispostavilo da je to bio udarac u okvir gola. Malo iznenadio Kitanovskog, ali ovo ipak uhvatio loptu. 15. minut, eto, u nedostatku boljih šansi, reći ćemo da je ovo bila najbolja do sada. Ponovo snažan pritisak, ovde ipak prekršaj Pejića nad Krstevskim. Ponovo umalo jedna greška, ali sve vreme visi ovde gol Vardara i evo sjajne prilike i velikog promašaja. Najbolja prilika, ovo sada već zaista jeste najbolja prilika. Jana je pre Kitanovskog, oprostite, došao do ovde, evo pogledajte, malo mu je istina zasmetao golman Vardara koji je tu pokrivao taj suprotni ugao i nakon pasa Kulvike, Jana se ipak, moramo to reći, obrukao. Velika prilika. Dakle, 16. minut, ostaje 0-0 nakon što je Dinamo imao veliku priliku. Kažem, visi gol Vardara, s obzirom da ovaj visoki pressing i pritisak koji prave fudbaleri Dinama tu već od kaznenog prostora Vardara u poslednjih nekoliko minuta pravi probleme fudbalerima iz Skoplja i u nekoliko navrata su bili presečeni ti njihovi pasovi dodavanja i bilo je prilike za gol. Evo sada smo malo prevideli najbolju, ali ostalo je 0-0. Sada konačno i fudbaleri Vardara na suprotnoj polovini. Petričuk nije uspeo, izblokiran je bio ovaj njegov pokušaj, a ova kontra Dinama propada. Evo pokazuje sada ovde i Pejić da je očekivao loptu ispred sebe. Krstevski. Ovo je bio prekršaj, videlo se to u završetku kadra.
Danas su bili slobodni u okviru grupe A Željezničar, u okviru grupe B Sarajevo, u okviru grupe C, dakle to je ova grupa koju gledamo, Olimpija iz Ljubljane i odmarali su fudbaleri Slobode iz Tuzle, dakle sva tri tima iz Bosne i Hercegovine danas nisu igrali svoje mečeve, ali očekujemo ih već sutra. Sarajevo praktično brani trofej osvojen prošle godine ovde, nakon one pobede protiv Partizana u finalu, kada je u regularnom delu meč završen bez pobednika i bez golova 0-0, a nakon boljeg izvođenja penala 6-5, fudbaleri Sarajeva podigli pobednički pehar. Vidjet ćemo u kakvom sastavu je došao tim Sarajeva i da li su kadri da možda ponovo ovde budu najbolji. Ali rekao to, prošle godine ovde bilo i timova iz zemalja koje ne pripadaju ovom regionu. I ove godine je odluka bila da se i ne zovu više ti timovi, a i da se jednostavno smanji broj učesnika i mislim da je ovo zaista pun pogodak i 12 renomiranih timova sa prostora bivše Jugoslavije našlo se ovde. Možda nedostaje tu još po koji tim, ali ovo su ipak, čini mi se, najbolji iz zemalja iz kojih dolaze. 19 minuta igre, 0-0, bez obzira što je ekipa iz Zagreba prepustila posjed fudbalerima Vardara u prvom, odnosno na početku utakmice, sada već u ovoj fazi oni dominiraju i sa posjedom i sa prilikama i čini se da deluju kao kvalitetni tim, bar u ovom periodu igre i evo sada bit će to prvi korner nakon što je izblokiran na ovaj pokušaj Marka Ravlije. Prišao je Petej Čuk, izblokirao njegov udarac, ali sada da vidimo kakvi su Zagrebčani na prekidu. Odlazi tamo sa brojem 16, Viko Bičanić, on će izvesti ovaj udarac iz ugla. 20. minut prvog poluvremena u toku. Nešto lošije je nabačena ova lopta, ali imaće priliku za popravni Bičanić. Nakon prvog odmah i drugi korner za Dinamo iz Zagreba. Ovoga puta nešto bolji centar šut. Za sada su se odbranili fudbaleri Vardara i ovo će biti prekršaj. Odgurivanje s leđa u srcu kaznenog prostora i nije okleo sudija Bošković. Odmah je dosudio prekršaj za tim iz Skoplja. Aut ipak za Vardar. Kome će na kraju pripasti lopta? Rečica. Da vidimo sada prekršaj. Fauliran je Ignatov. Evo novog naleta fudbalera Dinama i izgubio je korak ovde Kulvika. Izborio se Ravlija za loptu. Ravlija prošao je Spirovskog, ali dotrčao je tu Krstevski i odneo loptu. Da vidimo sada, velika borba u ovim trenucima tu na desnoj strani.
lep okret ovde, ali Krizmanić nije do kraja završio svoju nameru. Nije kraj lopta ponovo u nogama fudbalera Dinama i Nikolić započinje novi napad, on pa Ravlija. Stramput. Grozdanić šalje loptu napred i greši. Možda prilika za kontranapad, ali jedan prebrzi pas za Omer, za centar fora Vardara. Za trenutak sam pogledao u papir i odjedanput video njega kako je sam ispred golmana Dinama. Bila je ovo dobra prilika. Omeragić ne koristi prvu i najbolju priliku za Vardar na ovom meču. Istekao se ovde Savleh, a na drugoj strani umalo da dođe do nesporazuma. Manasijevski, evo pogledajte, je zatekao u raskoraku svog golmana Kitanovskog i evo novo kornera za Dinamo. Sada na obe strane u samo 15 sekundi dve situacije koje su mirisale na gol. Ispucao je to za kratko Ignatov i onda pokušaj Pejića. 24. minut. Ravlija, pa Nikolić. Novi gol aut. Bila je to velika za Dinamo, ali spetio se tamo Pejić i već lopta na drugoj strani. Sada Nikolić odlično oduzima loptu. Ravlija. Šalje Kulvika loptu na drugu stranu. Ponovo on u duelu sa Petričukom. Omaleni Petričuk izlazi kao pobednik u ovom vazdušnom duelu. Povukli su se fudbaleri Vardara na svoju polovinu od nekog 10. minuta. Uglavnom ovakva slika na terenu. Definitivno je bio plan omladinaca Dinama da na početku utakmice prepuste loptu Vardaru i onda onim visokim presingom da pokušaju da ih iznenade, stignu do lopte i postignu neki gol. Nešto slično što je Partizan danas uradio protiv Osijeka. Samo što je fudbalerima Partizana taj plan uspeo, a Dinamo nije, pa su onda ipak u nastavku igre prešli na plan B i sada uglavnom gledamo njih u posedu i u ovim pokušajima da organizuju svoj napad. Nikolić, dobra lopta ovamo na desnu stranu, Pejić. Pejić kratko odigrava do Kulvike. Kulvika pokušava ovde s driblingom, nije ništa uradio. Evo ga fudbaleri Vardara, bukvalno da pređu polovinu u ovim trenucima. Bukvalno kao da se igraju Viktorije, s tim što oni fudbaleri Dinama zaista za sada ne mogu baš da priđu golu Vardara. Ipak i oni za sada oprezni u ovoj fazi igre, a tek je prvo poluvreme i ima ovde još 10 minuta da se igra. Evo sada prilike kroz sredinu, bilo je tu saplitanja, ništa nije dosudio sudija Bošković i evo pogotka
Konačno, preko kapitena Krizmanića, Dinamo stiže do prednosti, moramo reći zasluženo, dakle 27. minut. Dinamo vodi 1-0, Tomislav Krizmanić. Evo, vidimo ovde, u stvari nije bilo nikakvog saplitenja, jednostavno se sam tu saplo, najpre ovde kapiten Manasijevski nije dobro odreagovao, a onda i Viktor Krstevski sa brojem 3 koji je do sadašnjem toku susta jako dobro pokrio ovu svoju desnu stranu. Ovde mu je pobegao Krizmanić i Dinamo 27. minuta zasluženo vodi sa 1-0. Vidjet ćemo sada kakav će biti plan Gorana Petreskog, trenera Vardara. Ili će ipak čekati drugo poluvreme, ne bili možda i sa nekom izmenom i promenom taktike, pokušao da napadne Dinamo, ali, boga mi, ovo što smo do sada videli, bit će to jako opasno, jer Dinamo deluje jako dobro. Očigledno su Zagrebčani došli u vrlo jakom sastavu. Nekako deluju i snažnije u svim ovim duelima i jednostavno organizovanije i bolje i sigurnije u predaji lopte. Stranput izvodi ovaj slobodan udarac, Nikolić. Na kraju Kitanovski. E, sada ćemo vidjeti onaj visoki pressing, pretpostavljam. Ili ipak odustaju od njega fudbaleri Dinama. Sada pri vodstvu od 1-0. Možda to i nije potrebno, treba čuvati snagu, kažem i za preostale mečeve. Pre svega kada dođu ona nokaut faza od petka u četvrtfinalu. Rekoh to već. Što se tiče ovih današnjih rivala, Dinamo će odmarati sutra, dok će Vardar igrati protiv Olimpije, taj meč je na programu od 13 časova. A poslednjeg dana u okviru ove grupe, naravno, Dinamo i Olimpija, takođe termin od 13 časova. Konačno prilika da fudbaleri Vardara naprave neku akciju, međutim greška Ristovskog i na 5 minuta do odlaska na odmor Dinamo ponovo kreće sa svoje polovine. Grozdanić. Nešto jači pas, nije se baš razume tamo sa Bičanićem i ipak aut za ekipu Vardara. Ovo je Goran Petreski, 47 godina ima, trener Vardara, 72. godište. Goran Petreski koji je igrao za Vardar od 94. do 96. Potom igrao i u Hrvatskoj jedno dve sezone na početku ovog veka u nogometnom klubu Čakovec. Igrao nakon toga nešto i u Kini, a od 2010. je trener, uglavnom u Rabotničkom, bio jedno vreme čak i trener reprezentacije Makedonije do 17 godina. Uglavnom radi sa mladim timovima, odnedavno je preuzeo mladince Vardara. Mala ispravka, nije igra u Kini, već u Koreji. Goran Petreski, trener Vardara. Vidjet ćemo da li će on nešto menjati. Definitivno će morati, s obzirom da ovde Dinamo izgleda mnogo bolje i u ostalom Zagrebčani vode 1-0. Pogotkom Krizmanića od 27. minuta. Stranput. Stranput.
kombinuju oni Kulvika. Ravlija. Pa Nikolić. Ponovo Stramput. Stramput kao centralni vezni ovde na i kao playmaker. Nikolić. Odlično, lopta kroz odbranu Vardara. Lopta na stranu, Jana. Na kraju ipak goal out. Prejak pas, mislim da ga je uputio Stramput, svejedno. Evo sad ovog pritiska i nije želeo Kitanovski ovde puno da rizikuje. Nije ni imao kome da doda loptu, iznenadili su malo fudbaleri Dinama uspavanu odbranu Vardara. Nije uspeo Martin Spirovski da zadrži loptu u terenu. Poslednja dva minuta, vidjet ćemo da li će sudija Bošković nadoknađivati onaj jedan period igre kada je centar for Zagrebčana Svržnjak dobio onu rasekotinu po usni, jedan minut je otprilike trajao taj prekid. Evo strelca jedinog pogotka i kapitena Dinama Krizmanića. Grozdanić pa Nikolić. Iskusno sada fudbaleri Dinama drže loptu. Prošle su oni tmurni oblaci iznad Zlatibora. Nažalost, bilo je kiše tokom drugog poluvremena na drugom meču današnjeg dana i tokom cele utakmice koja je bila treća na programu, meč između Crvene zvezde i Maribora. Na sreću ovde sada bez kiše i nadamo se da će do kraja turnira vreme poslužiti za sutra, eventualno još prognoza da bi moglo biti neke jače kiše. Da vidimo ovde ovu situaciju, pokušajem neki polu makazica, bio je to Jana, dobio je tom prilikom udarac u predelu grudi Viktor Krstevski, bit će sve u redu sa njim. Krstevski tragičar kod onog gola kada se jednostavno okliznuo i omogućio Krizmanića da dođe do te lopte i preciznim udarcem savlada Kitanovskog. Poslednji sekundi prvog poluvremena. I definitivno ćemo ovde imati nadoknadu. Petejčuk. Krstevski. Prekršaj Ravlije. Moraju da požure fudbaleri Vardara. Neće baš biti previše vremena da se završi ovaj napad. Evo i konačno na polovini protivnika. Nije uspeo Petejčuk da iskontroliše loptu i možda čak i prilika za kontru Dinama, ništa od toga. I verujem da će uskoro sudija Bojan Bošković odsvirati kraj prvih 35 minuta, ili bolje reći 36. Još uvek sudija Bošković pušta da se igra, ali ovog časa ipak svira kraj. Dakle, nakon prvog poluvremena u meču grupe C poslednjeg susreta današnjeg programa na Kupu prijateljstva na Zlatiboru, Dinamo vodi protiv Vardara 1-0 pogotkom Krizmanića u 27. minutu. Thank you.
napad za Dinamo u drugom poluvremenu. Dinamo koji je bio bolji u prvih 35 minuta i pogodkom Krizmanića u 27. minutu vode se 1-0. Vidjet ćemo da li će Vardar u nastavku igre malo promeniti taktiku, moraće da budu svakako ofanzivniji ukoliko žele da dođu do povoljnog rezultata ovde, s obzirom da Vardar u prvom poluvremenu nije napravio ni jednu ozbiljnu priliku. Zapravo bila je ona jedna kada je centar for Vardara Omer Agik bio sam ispred Savleha, golmana Dinama, nakon jedne greške, ali golman Dinama je iz tog duela izašao kao pobednik. Prekršaj sada ovde, bit će lopta za fudbalere Vardara, ovo je Andrej Mioković. Koji predvodi omladince Dinama sa klupe. Inače, fudbalska škola Dinama je zaista jedna od najboljih na ovim prostorima. Znamo koje sve igrače u poslednjih nekoliko godina izbacio mladinski pogon tima iz Zagreba. Naravno i najbolji fudbaler sveta u prošloj godini ponikao je u ovoj školi. Naravno, reč je o Modriću. Bukvalno u svim starosnim kategorijama Dinamo, baš kao i onoj seniorskoj, dominira u Hrvatskoj i pioniri, kadeti i juniori redovno osvajaju prvenstvo Hrvatske. Čak se može reći da zaista kvalitet te Dinamove škole prevazilazi i ove regionalne okvire. Može se čak reći da je Dinamova škola jedna od boljih i u Evropi. Pored Andreja Miokovića, tim omladinskim timovima rukovode i Joza Bandić i Tomislav Rukavina. Ovde kapiten Manasijevski otklanja opasnost. Vratit će loptu u igru Vinko Bičanić. Magdić pa već lopta tamo na drugoj strani. Da vidimo, nema prekršaja, uspeo je Omer Agik da dođe do lopte. Pokazuje sudija Bošković da ni u ovoj situaciji nije bilo prekršaja. I sada vrlo miran ovde bio Bičanić. Savleh. Evo ga Krizmanić. Odlično je produžio loptu do Jane, loptu u kaznenom prostoru, velika prilika za Dinamo i nije uspeo Pejić da pogodi mrežu. Druga velika prilika za ovog igrača i u prvom poluvremenu je imao jednu sličnu situaciju i ovde je ipak stigao prvi do lopte, ali nije uspeo dobro da je zahvati i ostaje 1-0, iako po šansama, eto, Dinamo je već mogao da ima ubedljivu prednost. Ignatov.
kombinuju Pejić i sada, evo pogledajte koliko dvojica igrača vamo sami na levoj strani, možda je malo bio sebičan ovde kapiten Krizmanić, imao je tu Janu, ali odlučio da sam šutira, evo pogledajte, evo ga Janu vamo sa brojem 11, potpuno sam, možda je očekivao tu loptu, Kitanovski na kraju iz drugog pokušaja uspeva da primjeri ovaj udarac Krizmanića, ostaje 1-0, ali Dinamo i dalje dominira na terenu i gol Vardara sve vreme visi u vazduhu. Ovo je očigledno bilo odgurivanje i prekršaj. Magdić. Kombinuju ovde Nikolić i Pejić. Večerić je tamo sa brojem 5 novi igrač u ekipi Dinama. On je na terenu umesto Dina Grozdanića. A i Magdić je novi igrač. To su te dve izmene koje je Mijoković načinio u poluvremenu. Manasijevski. Ponovo visoki pressing fudbalera Dinama i evo nove greške. Evo prilike Jana, sada je on malo ovde oklevao. Jana, dobar udarac. I čini mi se da je Kitanovski zakačio ovu loptu. Uspeo je golman Vardara da odbrani ovaj udarac. Ostaje ponovo 1-0. Dobar je to bio pokušaj Jane. U nekoliko navrata zaista Kitanovski jako dobar. Krizmanić se sprema da izvede novi udarac iz ugla za ekipu Dinama. Ovo je četvrti korner za Zagrepčane. Prišao je ovde Pejić. Krizmanić ipak želi da uputi loptu u kazneni prostor na drugu stativu. I na kraju ipak Kitanovski najviši u skoku. Nikolić je tamo zahvatio loptu glavom pre nego što je golman Vardara uspeo da je uhvati. Ali pogledajte, svi igrači Vardara dobro pokriveni. Niko se ne otkriva ovde. Sada je jedan riskantan potez kapitena Manasijevskog, ali dobro je ovo prošlo. I evo sada prilike. Ristovski ima prostor ispred sebe. Dobar pokušaj i oprezan je bio Savleh, bacio se u noge Omeragiku i ništa od ove prilike za Vardar. Magdić. Bičanić. Ponovo Magdić. Nije bilo ofsajda. Nema sada saigrača u ovoj situaciji. Na kraju Krizmanić. Lopta je ostala u terenu. Pejić ovde nije dobro prihvatio loptu. Ponovo prilika za kontrol i pogledajte kako dobro ovaj pressing rade ovde fudbaleri Dinama. Jednostavno ne dozvoljavaju fudbalerima Vardara da pomisle na kontranapad. Jana je ovde odradio dobar pritisak i moraju fudbaleri Vardara da krenu iz početka. Petar Guguljanov je
izbacio loptu u aut. Izlazi tamo, sprema još jedna izmena u ekipi Vardara. A i Bičanić će izgleda van igre. Tako, evo još jedna, dakle, izmene u timu Dinama. U igri sa brojem 3 Roko Jurišić, oprostite. Odmah Jurišić zauzima ovu poziciju na levoj strani, koju je do sada držao upravo Vinko Bičanić, koga je zamenio. Što znači da se verovatno ništa neće menjati u postavci igre Dinama, a i čini mi se da nema potrebe za tim, s obzirom da Dinamo zaista drži sve konce igre, iako imaju minimalnu prednost, ali ipak su sve vreme oni bliži drugom pogotku. Ovde izgleda neće biti korner, samo gol out. Desetak minuta igre u nastavku, videli smo dve dobre prilike za Dinamo. Vardar nije ponovo zbiljnije uspeo da pripreti. Marasijevski, muče se on i Veličković ovde, evo nove greške. Evo prilike sada za Dinamo i neverovatno šta je sada ovde promašio. Bio je, čini mi se, i pomalo sebičan Ivijan Svržnjak. I kakva odbrana Kitanovskog. Evo vidjet ćemo to još jedan put. Bukvalno je okrenuo leđa i lopta ga je pogodila, bit će to novi korner. Ali imao je, pogledajte, imao je dvojicu čak saigrača ovamo, Svržnjak, previše sebičan bio ovde i mogli bi ovi promašaji možda i da se osvete fudbalerima Dinama. U dva navrata sada Svržnjaka, malo pre i Krizmanić su bili sebični i mogo je Dinamo do sada već do vrha da napuni mrežu Vardara. Evo nove izmene u ekipi Skoplja. Ristovski očigledno napušta igru. Da vidimo ko će umesto njega na teren. Druga izmena za Vardar. Guguljanov je prvi igrač koji je ušao, a sada sa brojem 15 Damjan Trajkovski. Nije uspeo ovde Antonio Mirkov. Evo, pokazuje sada tamo na klupi Goran Petreski svojim fudbalerima da moraju jednostavno da pritisnu u poslednju liniju Dinamovog tima. I evo, dalo je to rezultate već u prvoj takvoj situaciji. Rečica, prekršaj. I da vidimo, evo žutog kartona. Evo prvog žutog kartona na meču. Dobio ga je Niko Tolj. Da, ovde je bila vidna namera i rukom i nogom je zaustavio protivničkog igrača i Bojan Bošković sasvim opravdano pokazuje žuti karton fudbaleru Dinama. Ivan Micevski izbacuje loptu u aut. 50. minut polako ističe. Ima ovde još dosta da se igra. Još skoro 20 minuta i toliko i nade za fudbalere Vardara. Naravno, u ovoj situaciji kada imamo po tri tima u svakoj grupi, vrlo važno će biti i gol razlika, pogotovo što će dve prvoplasirane ekipe ići dalje. I u nekoj situaciji, ukoliko se eventualno napravi
krug, ukoliko svako svakog pobedi, pa svi budu imali po tri boda, ta gol razlika će biti presudna. Ali naravno sve ćemo znati mnogo bolje posle sutrašnje utakmice između Vardara i Olimpije, kada budemo videli i omladince Zmajčeka u kakvom sastavu i sa kakvim timom su došli ovde na ovaj turnir. Nova greška ovde na sredini terena, ali ipak uspevaju fudbaleri Vardara da dođu do lopte, ali onda sledi greška, pa onda i sa suprotne strane, sada nekoliko grešaka na obe strane. Na kraju lopta pripada fudbalerima Vardara. Nije uspeo bolje ovde Leonid Ignatov da prihvati loptu. Roko Jurišić, pa Damir Magdić. Kreće Dinamo lagano. Novi napad. Evo prilike za Pejića, Pejić ulazi u kazneni prostor, Pejić, bio je to dobar udarac. Mora je Kitanovski i ovde da interveniše i da izbokse loptu iznad prečke u korner. Šesti udarac iz ugla za Dinamo, odlično je sve odradio ovde Ilan Pejić. Evo pogledajte iz teške pozicije, ajde vidimo sada da li ova lopta išla u gol. Pa možda i nije, ali svejedno nije želeo ništa da rizikuje. Kristijan Kitanovski, novi korner, novi udarac iz ugla za Dinamo. Ovoga puta neće biti direktnog ubacivanja. I sada greška koju su napravili Tolj i Krizmanić, s obzirom da je ovaj drugi ipak bio u ofsajdu. Jana stiže do lopte. Prolazi Jana ovde dvojicu. Da vidimo, bilo je tu i povlačenja. Prilazi sudija Bošković i ipak se ne odlučuje da dosudi prekršaj za fudbalere Dinama. Ali Nikolić vamo dominira u odbrani Dinama i u prvom poluvremenu i u nastavku igre. Dino Grozdanić mu je bio parnjak na mestu štopera u prvom poluvremenu. U nastavku igre to je, tamo sam brojem 5, David Večerić, evo ga sa loptom, on pa Nikolić. Za kratko Magdić, pokušavaju sada fudbaleri Dinama da izvuku malo igrače Vardara, ali ovi ne odustaju od svoje taktike i napadaju poslednju liniju odbrane Dinama, tek tu negde na polovini terena. Evo sada dobrog ubacivanja, bio je na mestu Veličković. Nastavlja se ovaj napad, Tolj. Evo sada dobre prilike za Dinamo, lopta na drugu stranu, povratna lopta i evo konačno i drugog pogotka. Dugo je visio gol Vardara. I na kraju Luka Jana u 55. minutu postiže drugi pogodak za Dinamo. Evo vidjet ćemo još jedan put, fantastična akcija i konačno je neko bio nesebičan. Roko Jurišić se fantastično ubacio, igrač koji igra po levoj strani, povratna lopta za Luku Janu i napadaču Dinama nije bilo teško da još jedan put zatrese mrežu. Kažem, Dinamo je mogao još mnogo ranije da ima ubedljivu prednost, ali evo u 55. minutu stižu do
vodstvo od 2-0. Mislim da je ovim pogodkom pitanje pobednika ovde rešeno, pitanje samo kojim rezultatom će biti završena utakmica. Definitivno kvalitetni tim iz Zagreba i zasluženo vodstvo od 2-0. Vardar će očigledno svoju šansu morati da traži protiv Olimpije. Ništa nije naravno izgubljeno za njih ukoliko izgube ovu utakmicu, s obzirom da bi eventualnom pobedom nad Olimpijom, a možda čak i nerešenim rezultatom, mogli do četvrtfinala. Ponavljam, po dve ekipe iz svake grupe idu dalje. Ako Dinamo u poslednjem kolu savlada Olimpiju, a Vardar i Olimpija odigraju nerešeno, u tom slučaju će Dinamo recimo imati 6 bodova, a Olimpija i Vardar po 1 i onda bi odlučivala gol razlika. Dakle, pita se tu i Dinamo u tom nekom eto scenariju. Ali ajde da ne prejudiciramo, da ispratimo prvo završetak ove četvrte utakmice današnjeg programa. Mislim da će tek posle drugog dana ove kalkulacije tek biti mnogo merodavnije. Magdić. Mirno kreću Zagrepčani u novi napad. Pogledajte, fudbaleri Vardara sada već maltene na svojoj polovini, kao da su svesni činjenice da je možda bolje ovde sačuvati ovaj rezultat, kažem, u nekom scenariju. Ako gol razlika bude odlučivala, bolje što manje izgubiti ovde od očigledno vrlo kvalitetnog tima Dinama iz Zagreba. To pokazuje i to da je trener Mioković i na poluvremenu, a i u drugom delu igre načinio 4 izmene, a da ni tempo igre, a ni nivo, kvalitet partije koju pruža njegov tim nije ni malo pao, naprotiv. Evo nove izmene, ovo bi trebao da je Luka Primorac. Samo jedna mala provera, s obzirom da je bilo dosta problema oko onoga šta su prijavili Zagrepčani pre samog ovog turnira i onako kako su na kraju izašli sa kojim brojevima. Ipak je sa brojem 13, dakle, Marko Krznarić. I on je sada na terenu, a igru je napustio Marko Ravlija. Dakle, promena tamo i po desnoj strani od igrača koji su činili četvorku u defanzivi na početku utakmice. Ostaje samo Nikolić, sve je promenio Andrej Mioković. Očigledno da i na klupi ima vrlo dobre zamene i, kažem, ono što smo videli danas, Dinamo zaista deluje vrlo ozbiljno od svih timova koje smo uspeli danas, odnosno koje smo danas gledali. Evo prilike za Skopljance, međutim Nikolić ispred Ignatova. Biće ovo drugi udarac iz ugla za ekipu iz Skoplja. 60. minut igre u toku, znači još nekih desetak minuta do kraja. Trajkovski izvodi udarac iz ugla, vrlo dobro je to izvedeno. Da vidimo, mislim da je lopta zakačila ovde jednog igrača Dinama i biće to sada novi udarac iz ugla, samo sa suprotne strane. Strelac drugog pogotka, Luka Jana, je bio malo neoprezan ovde. Podmetno se lopta se nakon dodira sa njim odbila u korner. Sada sa ove druge strane udarac iz ugla izvodi Leonid Ignatov. Pokušaj na drugu stativu i da vidimo da li će biti i trećeg kornera. Izgleda da hoće. Ovoga puta golman Savleh je dobro reagovao, ali nije uspeo do nje da stigne Krznarić. Tri kornera za 60 sekundi izvode fudbaleri Vardara. Malo će to statistički izgledati bolje po njih, ali
da vidimo mogu li iz trećeg nešto zbiljnije da urade. Ponovo na drugu stativu, hoće li do lopte stići Ignatov, izgleda da je uspeo u tome, ali ponovo izlazi fenomenalni Nikolić i šalje svog kapitena Krizmanića u kontru. Na kraju ipak lopta pripada fudbalerima Vardara. Veličković. Još jedan put raščišćava Nikolić. Zanimljivo, nema prekršaja, mislim da ipak sada sudija Bošković pokazuje da lopta pripada Dinamo ili ne, zaustavlja igru zbog nove izmene. Berat Zandeli je igrač koji se sprema da uđe u igru. To je četvrta izmena u timu Vardara. Čekamo da vidimo samo ko će napustiti igru poslednjih 8-9 minuta igre. Izlazi je kapiten Manasijevski. I vidjet ćemo sada šta će značiti ova izmena. Zandeli je više igrač sredine terena, a praktično je Petreski ovde izveo štopera. A da vidimo da će Zandeli ipak više biti defanzivno orijentisan, bez obzira što njegov tim gubi, ali nakon svega što smo videli u ovom meču, dobar rezultat ima ekipa Vardara. S obzirom da je Dinamo zaista propustio 3-4 možda još 100% šanse da postigne još koji pogodak. Evo nove prilike za njih, ponovo Jana ovde probija po levoj strani. Jurišić čekuje loptu, nema prekršaja. I evo upravo Zandelija, ali greši i onda, vidimo, pustit će ovde prednost sudija Bošković. Jana, nezgodna lopta. Tamo je Pejić. I onda Večerić za Nikolića. Krizmanić. Jurišić ponovo Krizmanić. Večerić. Smiruju sada fudbaleri Dinama. Magdić. Krizmanić i Jana su pokušali da odigraju ovaj dupli pas. Presekao je to, ali za kratko Rečica. ...64. minut u toku. Nikolić prinuđen da povuče loptu duboko na polovinu protivnika. Pogledajte, ponovo se igraju Viktorije ovde. Ovoga puta Jana u ofsajdu. Nema prekršaja nad Krznarićem. Da vidimo može li možda Vardar u finišu susreta i do počasnog pogotka. Deluje kao da su se malo fudbaleri Dinama opustili u ovim završnim minutama i mogli bi da dođe do neke greške. Azar Omeragić je preuzeo kapitensku traku od Manasijevskog koji je pre nekoliko minuta zamenjen. Magdić. Za trenutak nesporazum, ipak do lopte stiže Večerić. Nikolić. Preskočio je ovde Krizmanića. Dobra lopta za Jurišića. Jurišić pa Jana. Dobar centar šut i ponovo nesporazum. Svržnjak je, čini mi se, skinuo loptu
jednom od svojih saigrača koji se ubacivao i možda bio u boljoj prilici da mu je Svržnjak pustio loptu. Ovoga puta prejaka lopta ka Jani. Ističe polako i 66. minut. Poslednji meč današnjeg programa. Duel u okviru grupe C između Dinama i Vardara. Donao je dominaciju zagrebačkog tima i sigurno vođstvo i sva je prilika sigurnu pobedu u prvom kolu, tako da ćemo posle prvog dana u svim grupama imati situaciju da timovi vode sa po tri boda. Dakle, danas smo videli sve utakmice bez nerešenog rezultata i tako će posle prvog dana u grupi A voditi Crvena zvezda sa tri boda nakon pobede nad Mariborom od 2-0. U grupi B Vojvodina će držati prvu poziciju sa tri boda ispred Budućnosti i Sarajeva. Vojvodina je danas slavila protiv Budućnosti 1-0. U grupi D Partiza nakon pobede nad Osijekom od 3-1 predvodi ovu grupu kao prvi na tabeli. Treći tim koji se takmiči u ovoj grupi je Sloboda iz Tuzle. Oni svoj prvi meč igraju sutra. I konačno ova grupa C, dakle, sva je prilika da će posle prvog dana Dinamo zaposliti prvu poziciju sa sva tri boda. Ali umeđu vremenu, evo, novo kornera za makedonski tim. Peti udarac iz ugla za njih. Damjan Trajkovski kod lopte. Solidan centar šut, greška golmana Dinama i onda se ispravio Savleh. Najpre mu je lopta prošla kroz ruke. Bila je prilika, Petar Guguljanov je natračao na tu loptu i nije uspeo bolje da je zahvati. Možda i najbolja prilika za Vardar. Ovde prekršaj Zandelija. Poslednja dva minuta su pred nama. Rekoh ja, možda u ovoj završnici vidimo počasni gol za Vardar i moglo je to malo pre da se desi, ali ostaje ipak 2-0. Magdić. Može li skopski tim do kontre ovde? Čvršći u duelu Krizmanić, ipak na kraju Trajkovski stiže do lopte. Jedan od poslednjih pokušaja fudbalera Vardara. Biće prekršaj. Da vidimo hoće li se preseliti sada svi tamo u kazneni prostor Dinama. Ipak ne. Zandeli. Borbeni Zandeli. Out za Vardar. Ne, ipak dosuđen prekršaj. Veličković se sprema da izvede ovaj slobodan udarac. Nije bilo centar šuta, sada Ignatov. Ignatov šalje loptu u kazneni prostor. Dobra zamisao, međutim, ovo ubacivanje nije prošlo kako su želeli. Mirkov, odnosno Antonio Mirkov je bio igrač koji je tamo utrčavao. Poslednji sekundi, rekao bih, ovog meča u toku. Krizmanić. Gleda napred Krizmanić, ali ne šalje tamo loptu. Svakog časa treba očekivati da sudija Bojan Bošković osvira kraj poslednjeg meča današnjeg programa. Evo, istekao je i 70. minut, očigledno da ćemo i u drugom poluvremenu imati određenu nadoknadu ili je sudija jednostavno pušta da se završi ova akcija. Jana šalje loptu u kazneni prostor, ali Kitanovski na mestu. Sjajan prijem lopte Nikolića. Mario Nikolić.
ako je i moguće nekog izdvojiti u redovima Dinama, sigurno jedan od tri najbolje igrača na terenu, Mario Nikolić uz kapitena Krizmanića. Ali sve izmene koje je napravio Andri Mioković jednostavno nisu donele ništa loše Dinamu, naprotiv, sve vreme zaista isti nivo igre i očigledno Dinamo sa vrlo jakim sastavom ovde na Zlatiboru i biće jedan od glavnih favorita uz Partizan koji je danas pokazao vrlo moćnu partiju, iako su gubili od Osijeka sa 1-0, ali brzo su se sabrali i već u prvom poluvremenu sa tri pogotka rešili pitanje pobednika, evo nekih od legendi upravo pomenutog Partizana. Da vidimo sada ovde, malo se poigravaju fudbaleri Dinamo, očigledno imamo nadoknadu koja je ušla već u drugi minut. Ovo bi trebalo bude aut za Dinamo. Sve oči uprte u sudiju Bojana Boškovića, pa i oči na našeg reditelja, ali za sada još uvek traje ovaj meč, iako je ovde sve odavno rešeno. Još uvek se igra, pokušaj fudbalera Dinama da naprave još jednu priliku, sada bez potrebe. Bez potrebe, jedan oštar start, mislim da sudija Bošković ovde sada bez potrebe pušta da se igra, iako je, kažem, sve odavno rešeno. Evo već ističe polako i 73. minut i nije više želo da čeka. Glavni sudija meča svira kraj, dakle i u poslednjoj utakmici dana imamo pobednika. Dinamo je slavio protiv Vardara rezultatom 2-0, pogodcima Krizmanića u 27. i Jane u 55. minutu. Dakle, u ovoj grupi C Dinamo posle prvog dana vodi sa 3 boda. Nadam se da ste uživali u današnjem programu. Ponovit ću rezultate. Partizan Osijek 3-1, Vojvodina Budućnost 1-0, Crvena zvezda Maribor 2-0 i Dinamo Vardar takođe 2-0. Sutra ponovo budite uz nas. Sport klub 1 od 11 sati. Prvi meč Maribor Željezničar. Nakon toga na istom kanalu od 13 časova Olimpija Vardar. Od 15 časova na Sport klubu 1 gledamo utakmicu između Partizana i Slobode i konačno na istom ovom kanalu od 17 časova poslednji meč drugog dana Sarajevo Budućnost. Kažem, nadam se da ste uživali, ostanite u Sport klubu i prijatno u nastavku programa.